Pevač pop muzike Saša Kovačević sinoć je prvi put nastupio u Pirotu u svojoj 20-godišnjoj karijeri. Pred mnogobrojnom publikom pevao je hitove koji su ga proslavili, poput Jedina si vredela, Korak do dna, Pakao i Raj, ali i one novije. Kaže da mu je to nedostajalo u minule dve godine i da se raduje svakom novom koncertu. Srce mi je puno zbog toga i upravo sam čekao dan kad će se to realizovati i desiti, tako da nekako konačno možemo da živimo kako smo i trebali da živimo dve godine unazad, ali nažalost eto desilo se šta se desilo i nadam se samo da se neće vraćati. Kovačević je 2020. godine održao koncert na kojem nije bilo publike, a posvetio ga je medicinskim radnicima. Pred Skupštinom grada Beograda svirao je i pevao pred kamerama, dok je publika to mogla da prati jedino u prenosu uživo. Tokom te prinudne pauze nije gubio vreme, već je radio na novim pesmama. Neke planira da uskoro i objavi. Imam sigurno 90 spremnih stvari, međutim, još uvek nekako preispitujem šta je to što bi ja trebao da pružim publici naredno i iz tog razloga nekako malo stagniram, ajde što se toga tiče. Inače, vrlo sam onako posvećen poslu i u studiju sam jako često. Različite su stilovi i to je nešto što još uvek ne mogu da presečem sa čime bih sada krenuo. Balada nemamo, uglavnom su sve brže, ali sad neke dve, tri pesme možda bi više vuku na neki regeton, nešto na one moje starije pesme, nešto na nešto potpuno drugačije, novo, tako da, eto, vidjet ćemo ovih. Ne pristajem na hiperprodukciju i na nešto što ću raditi, eto, čisto da bih se održavao i bio u trendu. Dok razmatra šta će publici sledeće da predstavi, istovremeno razmišlja i o spotovima koji bi mogli da budu snimljeni, jer je ljubiteljima njegove muzike poznato da mnogo pažnje i truda polaže upravo na ekranizovanu priču koja prati pesme. Koncert u Pirotu organizovan je u sklopu Pirotskog kulturnog leta.